Da li znate šta je himalajska so? To je kao kad imaš jabuku zlatni delišes iz Srbije i jabuku zlatni delišes iz Poljske. Znači, ista sorta, ali ova iz Poljske je zdravija, zato što je iz Poljske. Tako isto himalajska so. To je kamena so, isto kao ova so iz Tuzle. Znači, postoje dve vrste soli koje generalno koje imamo na raspolaganju. To je kamena so i morska so. Kamena so se vadi iz zemlje. I kamena so je nastala za vreme potopa. Procesima, podvodnim vulkanskim procesima, jer prateći produkti podvodne vulkanske aktivnosti jesu takozvani degazifikacioni procesi koji u kontaktu sa vodom oslobađaju so. I onda se ta so tu oslobodi i onda kako nađe novi podvodni talas sedimenta koji taloži, on taloži te naslage soli i tako su nastale sve vrste kamene soli. Znači, na isti način je nastala so u Tuzli i so i so na Himalajima. Znači, istim geomorfološkim procesom. Tako da, da li jedete so iz Tuzle ili jedete himalajsku so, to vam isto. Sako bismo radili hemijsku analizu, možda bi bila razlika u par minerala. Pitanje da li je uopšte kontaminirana ta jel ova je rafinisana so iz Tuzle i ona je ono, natrium hlorid. I ova iz Himalaja isto. Drugo je morska so. U morskoj soli ima negde 98 minerala, ne više nego u ovoj rafinisanoj takozvanoj kuhinskoj soli, odnosno kamenoj soli, koja je samo natrium hlorid. Tako da je morska so u tom smislu bolja, ali soli se uzima jako malo, tako da da li koristite običnu so ili morsku so, nije to neka specijalna razlika. Tako da ta himalajska so, to je isto ko aronija. Aronija lekovita. Sibirska. Sisa Sibira. To ti je ko naša borovnica. Aronija. Sumiš? Tako možeš ti, ne znam, jabuke da nazoveš nekim imenom novim. Kaže, jabuke. Kaže, ne, to nisu jabuke, to su, ne znam, čudotvorni, ne znam, čudotvorni patlidžan ili nešto, nemam pojma. I ljudi izreklamiraš i ovo. Neko novo ime smisliš. Tako je ovo aronija. Borovnicu nazvali aronija. Mislim, tamo zovu aronija, ovde ko nazovu borovnica. Da li je kumstvo paganskog porekla? Pa dobro, kumstvo je... Nema biblijsko utemeljenje, ali oni koji su svedoci pred Bogom kad se neko venča, kad neko... Lepo je kumstvo, pobratimstvo. Ne mora... Ako nešto što ne postoji u Bibliji, ljudi uvedu, a nije kršenje Božjih zapovesti. Zašto to mora da bude paganstvo? Zašto? Imaš pobratimstvo. Oni su pobratimi. Šta? Šta je tu pagansko? Nije ništa pagansko. Šta mislite o biblijskim kodovima? Da smo imali opet? Ne znam da smo o tome pričali, u samom slučaju ne postoje nikakvi biblijski kodovi. Objavljena je jedna knjiga Biblijski kod koja je bila bestseller, prodata velika količina tih knjiga, ali to su ločke priče. Znači, ne postoji nikakav biblijski kod. Tako da, nemojte u to da verujete. Šta će biti sa ljudima koji su se nakon smrti kremirali, odnosno pretvorili u prah? Da li će oni biti vaskrsnuti na večni život? U Bibliji piše, Bog ne gleda ono što čovjek gleda. Čovjek gleda ono što je s polja, a Bog gleda na srce. To što se neko kremirao iz neznanja ili to je skroz nebitno, Bog gleda na njegovo srce, kakav je bio čovjek i u skladu sa tim će da odlučuje o njegovoj sudbini da će biti vaskrsnut na večni život ili na uništenje. Tako da, Bog gleda na ljudska srca.
a to što su ga kremirali, Bog može njega da stvori, ima materiju na sve strane da ga stvori ponovno. Ono što je njegova glavna osobina, to je njegov duh životni, koji nakon smrti ide u duhovni grob ili šel, a duhovni grob se nalazi kod Boga. Fizički grob ili kever na hebrejskom, to je gde se sahranjuje telo, a duhovni grob ide kod Boga. Jer Bog je dao duh čoveku. Kad čovek umre, Bog vraća taj duh. I on ga skladišti tamo. On ide kod sebe u duhovni grob koji se zove šel. Pozdrav Saletu i Miroljubu i svima koji prate Pragmatikos. Moje pitanje za Miroljuba je kako komentira spaljivanje ljudi od strane crkve tijekom renesanse koji su se bavili naukom i za čije teorije se kasnije uspostavilo da su točne? Nije li pokazatelj da se crkva tu nečega bojala? Istorija čovečanstva je puna progona pametnih ljudi. Čitaj Bibliju, vidjet ćeš da su svi Boži proroci bili ubijani, proganjani. Neki je Bog sačuvao tako što ih je preneo na nebo. Za neke nije dozvolio da ih ubiju, ali uglavnom je bio progon svih koji su se bavili pametnim stvarima, tako isto i danas. To nije ništa neočekivano. Tako da, to je sve očekivano. Poštovani Saša, pre svega pohvale za emisiju i širenje pametnih stvari među našim narodom. Samo tako nastavite. Hvala. Želeo bih da uputim jedno pitanje Miroljubu Petroviću vezano za poreklo. Ukoliko se ne varam, on je poreklom iz Kuča. Ja sam poreklom iz Bratonožića. I zadnjih priča sam svašta slušao i o jednima i o drugima, ali nažalost nisam nailazio na toliko informacije o Bratonožićima. Da li bi Miroljub mogao reći par reči ukoliko zna, ili da me uputi gde bi mogao da dobijem više informacija za... Bratonožići su čuveno bratstvo. Postoji knjiga Bratonožići koja se nalazi u sklopu jedne edicije koju je objavio Jovan Erdeljanović. Zove se Kuči, Piper i Bratonožići. I ta knjiga, ja mislim da ima i na internetu, a ima i da se kupi. Možeš da nabaviš pa da pročitaš. Znači, Jovan Erdeljanović, Kuči, Piper i Bratonožić, tako se zove ta knjiga. Takođe, o Bratonožićima možeš da pročitaš u knjigama o Šćepanu Malom, jer Šćepan Mali, čuveni vladar Crne Gore, je bio iz Bratonožića. Njegovo ime je Jovan Stefanov Balević, ili Baljević, neko kaže Baljević. Tako da u knjigama Šćepan Mali, zagonetka istorije i Šćepan Mali, zagonetka je rešena, možeš da se informišeš o ovom znamenitom Bratonožiću. Knjige imaš besplatno na sajtu plemekuči.com. Možeš i da ih kupiš preko sajta naukaireligija.com. Sigurno da ima i drugi knjiga o Bratonožićima, tako da samo uzmi, čitaj i uđi na internet i naćiš. Odnedavno pratim vaš rad, sviđa mi se mnogo. Pokušat ću kratko, ako možete da me izreklamirate, radim najbolje auto stakle i auto folije u Bjeljini. Broj telefona je 065-996542, Ivan Ivo. Pola sam katolik, pola pravoslavac. Evo, prijatelju, reklama, besplatna. Pročitao sam knjigu Da li postoji Bog? Napisao je Aleksandar Ističević. On je napisao između ostalog da ne postoji ni raj ni pakao do sudnjeg dana, nego postoji duša, jedna duša. Da li je to ispravno? Skinuo sam sa interneta. Pitajte, molim vas, Miroljuba, da znam šta da radim. To je prvo pitanje. Ne znam za tu knjigu i ne mogu da komentarišem. Preporučujem ti da pročitaš moju kratku knjigu. Zove se Religija za početnike. Imaš tu knjigu na mom sajtu miroljubpetrović.com. Tu imaš objašnjeno šta se dešava kad čovjek umre i o duši, o duhu i o telu i tako dalje. To je ono što bi ti ja preporučio. Koliko košta da pošaljem za reklamu? Saša, ovde te svi gledaju. I tebi, Miroljubo. Postaću poštom. Prijatelju, treba liste da šalješ. Živ ti meni bio. Hvala ti. Evo, besplatna reklama i pozdrav za sve u Bjeljini. Ako Bog da, da dođemo tamo, da snimimo, da vidimo. Ja nikad nisam bio, imam veliku želju da dođem u Republiku Srpsku. Tako da pozdravljam sve. Hvala i drago mi je što pratite. I baš si me nasmeo, što si ovako direktan i iskren. Pozdrav, pošto Miroljub zamera svima koji su učestvovali u obaranju Miloševića, koji su
čak i kad izrekli neku kritiku na njegov račun. Treba ga podsjetiti da je Vučić bio jedan od agresivnih Šešeljevih pitbulova koji su kidisali na istog. Naravno da će reći da se ovaj promenio i pokajao, a kako zna da ostali nisu, na primjer Amfilohije ili bilo ko drugi kome se to uzima za zlo. Vidi prijatelju, postoji jedna izreka koja kaže: nije zabranjeno živjeti u zabludi, ali je pohvalno izaći iz nje. Znači, Aleksandar Vučić je bio mlad, zelen, ložač, razumeš, kao danas Boško Obradović. Ali je kasnije shvatio kako sistem funkcioniše i ja smatram da se on suštinski ništa nije promenio. Samo je promenio strategiju. Sve to što želi moj prijatelj Boško Obradović, to želi Aleksandar Vučić. Samo način kako da se dođe do tog cilja je različit. Vučić je realan, a Boško Obradović je nerealan. Znaš? Tako da, a što se tiče Amfilohija, pa Amfilohija rušio i Milošević i sad ruši Vučića. Što znači da se nije opametio. Znaš? Tako da, šta ćeš, što ti je i... Tako da, postoje ljudi koji se nisu promenili na bolje, a postoje oni koji su se promenili. Tako da, svrha ove emisije i ovog programa je da utičemo na ljude da se promene, da budu bolji. Ne da mi ovde nekog prozivamo, da kažemo, o ne, radiš loše stvari, ali trebaš da se promeniš. Radiš loše stvari, ali treba se promeniš. Ja nemam ništa protiv Sergeja Trifunovića, koga sam ovako prozivao ovde. Ja nemam ništa protiv njega. Imam protiv toga šta on radi. On je veliki potencijal. Boško Obradović je veliki potencijal. Oni kad bi radili ono što je ugodno pred Bogom, pa znaš ti šta bi Bog preko njih mogao da uradi? I ono što vidite, Sergeja Trifunovića onako oteko, jedva priča. Razumiješ? Umoran. Umoran čovjek. I sad možda izračite različite zaključke. Ali taj čovjek je veliki potencijal. I kao što se Vučić promenio, tako bi bilo lepo da se, kao što se apostol Pavle promenio, on je nekad bio Savle, tako bi bilo lepo da se promene i drugi ljudi, da se promeni i Boško Obradović i Sergej Trifunović. I onda bi Bog preko njih čuda radio. Čuda. Ali nema... Problem koji Bog ima na zemlji što nema teološki pismene ljude. Ljudi na zemlji su nepismeni, a u sve se razume. Sve se razume, brate. Šta god ga pitaš, on sve zna, brate. I da on deli savjet, on sedne, prekrsti noge, on deli savjet. Iznosi svoje stručno mišljenje. Tri čuke nema, on ničem. Tri čuke. Tako da, svrha ovog programa je, možemo mi svakome da pronalazimo mane. Nema čovjeka koji nema mane. Ali postoje oni koji su se promenili i koji su krenuli uzlaznom putanjom. I poruka ovog programa je poziv svima da se promene na bolje i da krenu uzlaznom putanjom. I da zaborave sve loše stvari u životu. Kako piše u Bibliji, ne pričajte o starim stvarima i onome što je bilo. Vaše mišljenje o doktoru Branimiru Nestoroviću, kao čoveku i stručnjaku? Pa ja njega ne poznajem. Mislim, vidio sam ga kad smo gostovali zajedno u ovoj emisiji na Ćirilici. I, ne znam, par puta sam pročitao nešto što je on izjavio, ne mogu da... Mislim, čovjek je doktor u sistemu. I koliko sam vidio, on uglavnom barata podacima, šta kažu zvanični podaci, znači Svjetske zdravstvene organizacije i naučnika koji su u tom sistemu. Koliko mi je poznato, skoro sam gledao jedan video o Kučkoj pećini iz 2016. I tu je bio govor i tako dalje i rekli su da su Nestorovići iz Kuča. Ako se ja dobro sećam. Tako da, ako je to tačno, onda eto, doktor Nestorović mi je rođak. Mislim, ovako čovjek, elokventan, šarmantan, načitan, veliki potencijal.
veliki potencijal. Koliko sam mogao da vidim? E sad, kao i svako od nas, mogao bi da bude bolji, tako i. Tako da. Imao sam priliku da upoznam njegovog unuka. Njegov unuk je vrhunski kamerman, snimatelj, režiser, montažer, njegov unuk. I tad sam prvi put čuo za doktora Nestorovića. Ali neću da kažem da je taj dečko radi. Momak ima jedno 30 godina, tako nešto, 27, 8, 30. Pliki. I on kaže, pa kaže, ja sam unuk doktora Nestorovića. Preko kog Nestorovića? I on mi pusti na telefon, kad je Nestorović, kad doktor Nestorović držao neki govor tamo, kad je rekao ono, ja nisam se učlanio u nikakvu stranku, tako da nemoj da mislite ono nešto, ja ovako simpatičan govor imao. I tad sam prvi put čuo za, od njegovog unuka sam čuo za doktora Nestorovića. Tako da njegov unuk je britka sablja. U kojoj državi bolje živeti i sagraditi kuću s obzirom na stanje kakvo dolazi? Hrvatska ili Austrija? Hrvatska, brate. Hrvatska ti je mnogo bolje. Mislim, Hrvatska jeste razvaljena, ali još Hrvatska nije dostigla taj nivo razvaljivanja kao Austrija. Kao Austrija, brate. Još ti imaš po hrvatskim selima da kupiš jeftinu nekretninu, jeftinu zemlju, nisu porezi kao u Austriji. Tako da je Hrvatska kak i Austrija, brate. Se zezar. Ravno zemljaši. Da li vi, Miroljube, verujete da je zemlja ravna? Zemlja je ravna. Kad ideš po zemlji ovako, onda je ravna. A kad bi išao malo duže, onda... bilo bi kružno. Veliki pozdrav za sve nas, hvala. Imam pitanje, izvinite ako je malo dug uvod jeste, ali ja ću da ga skratim. Nedavno sam diplomirao na Državnom fakultetu u Beogradu u smeru telekomunikacije, koji nije bio jednostavno završiti i ostavio je posljedice na mene itd. itd. Ovih dana sam se vratio kod kući na selo Zlatar i bavio se aktivno raznim poslovima u poljoprivredi i vidim da me to ispunjava. E, bravo! I razmišljam mnogo racionalnije nego u onom kontejneru od grada. Šta misli, Miroljub, koji je najbolji posao da pokrenem sada na svom gazdinstvu na selu danas? Poznajem dobro tehnologije. Šta god da bih radio, mogao bih to dobro da izreklamiram. Inače, svakodnevno čitam Bibliju i to mi daje dodatu snagu i podsticaj da krenem da radim bilo kakav posao. Veliki pozdrav. Moraš, prijatelju, da ispitaš tržište da vidiš šta bi se najviše prodavalo, ali uglavnom ono što se dobro izreklamira, to se proda. Tako da kreni sa marketingom, eto, pošto si studirao te telekomunikacije, valjda si nešto naučio, iako verovatno nisi puno naučio, rad na računaru i tako dalje, kako da koristiš te neke, kako da plasiraš informacije i da se reklamiraš, tako da šta god izreklamiraš, dobro prodaće se. Najbolje kad se prodaje nešto čega nema na tržištu. Zašto se u Bibliji ne spominje nastajanje drugih naroda prije Sodoma i Gomora? Pa zato što to nije bitno za istoriju čovečanstva. Mnogi postavljaju pitanje gde je Kain našao svoju ženu. U Bibliji su spomenuta samo tri sina Adama i Eve. Znači Kain, Avel i Sit. Ostala deca nisu spomenuta. Zašto nisu spomenuta? Pa nisu bitna za čovečanstvo. Za informaciju, znači Bog u Bibliji samo daje informacije koje su bitne da celo čovečanstvo razume istoriju planete Zemlje, koncept plana spasenja i tako dalje, i tako dalje. Tako da nebitne informacije nisu date, samo su bitne informacije u Bibliji, nebitne nisu. Ti imaš u prvoj knjizi dnevnika tablicu naroda, imaš opis nastanka svih naroda, kako su nastali narodi. Ko se time bavi? Ko čita Bibliju kao istorijsku knjigu? Retki pojedinci. Vaše mišljenje o Fridrihu, Ničeu i Martinu Heideggeru? Fridrih Niče je bio bolestan čovjek. On je umro kao lud čovjek. I nenormalan. Ali od njega su napravili naučnika i ovog, kako se zove, filozofa. On je mrzeo Boga. Mrzeo Boga i zato su njega forsirali i gurali. On je čuven po izjavi Bog je mrtav.
To je on. To je taj velikomučenik. Heidegger, njega nešto nisam čitao, tako da ne bi mogao da ga komentarišem. Ali mislim da je u toj grupi tih filozofa polupanaca, koliko se sećam. Tako da, kad su ga citirali tamo neki problematični likovi, onda sam se susreo sa njim, tako da ne čitam tu vrstu filozofije. Kako komentarišete da su Josifa braća izdala i prodala trgovcima, a Bog nikada nije osudio taj njihov čin? Bog je radio tokom istorije preko ljudi koji ima na terenu. Nikad Bog nije imao normalne ljude na terenu. Cela istorija čovečanstva je istara pobune protiv Boga, uključujući i Boži narod, izabrani, izraelski narod. Izraelski narod se tokom cele svoje istorije bunio protiv Boga. I onda je Bog radio sa ljudima koji ima na terenu. Radio i preko Davida koji je bio problematičan, i preko Solomona, i preko Avrama. Svi su oni bili problematični. I to je, kad ti raspiješ sa islamskim teolozima, oni kažu, ne, to nije tačno. To što piše u Bibliji, to nije istina. Jer u Bibliji su ljudi realno prikazani sa svim svojim manama i vrlinama. I onda mnogi islamski teolozi to ne mogu da prihvate, da je Avram bio problematičan, da je David bio problematičan, da je Solomon bio problematičan. Oni to ne mogu da prihvate. Ne, Biblija je realna, ona opisuje ljude. Tako da, pa ti danas imaš da braća izdaju braću. To ti je normalna pojava, nažalost, među ljudima na svim kontinentima. Bog nije osudio. Bog ih je šibao žestoko. Oni su ostali gladni. Trebali su svi da pocrkaju. I onda su videli Josifa. I onda su se gorko kajali. Gorko su se kajali za to što su radili. I Bog im je oprostio. I su se gorko kajali. Tako da Bog radi sa buzdovanima. Ali neki od njih se pokaju. Pa budu dobri ljudi. I onda Bog zaboravi sve to što su radili, a prihvati ovo što je dobro. Jer se promene. Razumeš? Tako da, eto, Bog pokušava od loših ljudi da napravi dobre, da ono što je dobro kod njih podstiče, a da one loše stvari odbaci. I onda čovek ako radi na tome, on može svoje loše stvari da odbaci i da bude savršen u Božjim očima. Koliko god da se čovek valja u blatu, ako prihvati Božju ruku koja ga zove da se izvuče iz blata, moguće je da se iščupa. Eto, oni su izdali svog brata, ali posle su se pokajali zbog toga. Jer ne može čovjek da napravi štetu drugome koju Bog ne može da ispravi. Ne može. Ne može čovjek da napravi takvu štetu. Bog može da zaceli svaku ranu. Bog može da digne mrtvog čovjeka iz groba. Znači, ne možeš ti da napraviš nekome štetu koju Bog ne može da ispravi. Onaj koji drugome čini štetu, on sebe povređuje. On razara svoj karakter. Ti kad činiš loše stvari, ti uništavaš svoj karakter i postaješ nesposoban za život. Zato je bitno držati se Božjih zakona, razumeš? Tebe neko uvredio, ti bi da mu se osvetiš. To je mučenik. To je mučenik. Onda nije mučenik, on te nikad ne bi vređao. On je bolestan čovjek. Trebaš da ga sažaljavaš. Znaš kakav je njegov život mučenički? To su mučenici najstrašniji. Razumeš, ti novinari, evo naprijed, tim goveđim novinama, to su ti koji pljuju, koji satanizuju, to su bolesni ljudi, to su duboko nesrećni ljudi. I ta nesreća izlazi iz njihovog bića, zato oni pišu take bljuvotine. To je slika njihove unutrašnje bljuvotine, njihove unutrašnje disharmonije. To što oni pišu. To je slika njihove bolesti. Takve ljude možda sažaljevaš. Onaj koji drugome čini štetu, on sebe povređuje. On razara svoj karakter. Ti kad činiš loše stvari, ti uništavaš svoj karakter. I postaješ nesposoban za život. Zato je bitno držati se Božjih zakona, razumeš? Tebe neko uvredio, ti bi da mu se osvetiš. To je mučenik.
To je mučenik. Onda nije mučenik, on te nikad ne bi vređao. On je bolestan čovjek. Sreže ga sažaljavaš. Znaš kakav je njegov život mučenički? To su mučenici najstrašniji. Razumeš, ti novinari, evo naprijed, tim goveđim novinama, to su ti koji pljuju, koji satanizuju, to su bolesni ljudi, to su duboko nesrećni ljudi. I ta nesreća izlazi iz njihovog bića, zato oni pišu take bljuvotine. To je slika njihove unutrašnje bljuvotine, njihove unutrašnje disharmonije. To što oni pišu. To je slika njihove bolesti. I takve ljude možda sažaljevaš. Pozdrav tebi, Saša i Britko i Sablji Miroljubo. A za mene nema Britka Sablja, a? Tupa Sablja. Nisam zaslužio. Ti si Tupa Sablja. Ja tagan. Ja tagan. Imam problem sa drhtanjem ruku. Na koji način da se rešim toga? Pa, govorio sam o tome, ali evo da ponovim, znači, drhtanje ruku može da bude uzrokovano ukištenjem nerava u kičmi, koji nervišu ruke. Može da bude uzrokovano zbog obolenja nerava. Zato što se nezdravo hraniš, zato što si pod stresom velikim, zato što nemaš adekvatan odmor. Znam jednog čoveka koji ima Parkinsonovu bolest. On radi, brate, po ceo dan. On se ne smiruje. On nema odmora kod njega. Čovjek radi biznis, ne smiruje se. I onda počne da mu se tresu ruke i onda on stane. I malo odmori i odmah mu bude bolje. I to ga drži tako na dve nedelje i kad mu bude bolje, on opet po starom. Tako da, treba da koriguješ navike, da postojiš kiropraktičara, postoje dobri preparati za smirenje, kao što je preparat Nervi 1. Taj preparat možeš da napraviš sam, imaš recepturu u knjizi doktora Šulca, lečenje neizlečivih bolesti, a možeš da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. To se brzo rešava, prijatelju. Pitanje za Miroljuba, mišljenje o Vasko Efto. Vasko Efto je jedan od najboljih novinara na prostorima bivše Jugoslavije, sigurno. Jedan veliki istraživač i vrlo ozbiljan. On je ozbiljan istraživač. On je ozbiljan, ja ne znam, evo sad kad bi uzeo da se bavim, da razmišljam da li ima neki ozbiljni novinar od njega. Znaš ko je još ozbiljan ovako istraživač? Krešimir Mišak, što vodi emisiju Na rubu znanosti. Znači, on je obradio veliki broj tema. Krešimir Mišak, samo što on ovako naginje metafizičkim stvarima i tako dalje. A Vasko Efto se bavi nekim drugim temama vezano za svakodnevno dešavanje u svetu. Tako da je Vasko Efto najozbiljniji novinar koga sam ja upoznao. Najelokventniji. Ima ogromno znanje. On može da priča o svakoj temi. On može sa svakim sagovornikom da priča ravnopravno. Za njega nema nepoznanice. On svaku temu može da otvori i da postavi pitanje, zato što je načitan, korektan, uvažava svoga sagovornika, znači, jako dobro organizovan, znači, jako dobro, nije on samo sposoban kao novinar, nego on je čovjek biznismen. On ima ekipu koja snima kamere, ovo, i to znaš kako radi? Radi ko, razumeš? Mislim, radi vrhunski. Ljudi koji hoće se bave videoprodukcijom treba dođu kod Vaska Efto i da kažu: Vasko, ja ću džabe da te vozim mojim kolima i tebe i tvoje snimatelje i montažere i ovo ono, samo da gledam kako radiš, kako rade tvoji ljudi, šta ovo, da skidam fazone. Ljudi koji hoće se bave videoprodukcijom, pravljenjem televizijskih programa i tako dalje, treba da se jave Vasko Efto. To što će od njega da nauče, nema šanse da nauče na fakultetu dramskih umetnosti i tamo na ovim privatnim akademijama za snimanje ovoga. Ovi momci što rade kod Vaska Efto, oni mogu da budu profesori na svim tim akademijama. Samo oni neće da se bave time, to je sitna lova. Znači se oni bave tamo da rade za 1000 evra. Tako da Vaska Efto je mnogo ozbiljan igrač, mnogo ozbiljan. Vaše mišljenje o književniku i četničkom vojvodi Grigoriju Božoviću. Nisam ga mnogo istraživao, nisam ga mnogo čitao, pa ne mogu da ga komentarišem. Poznato mi to ime, ne znam da je bio četnički vojvoda, tako da ima puno ljudi znamenitih koje ja ne znam, tako da neka mi oproste Grigorije Božović i njegovi
rođaci. Pozdrav, od kada sam počeo da primenjujem u praksi ovo što vi pričate, izgubio sam kontakt sa mnogo prijatelja. Ne zovu me više u kafanu da pijemo ili da jurimo neke kamenjarke jer znaju da ja neću ići. Šta kažete na predlog da napravimo jednu Facebook grupu da je ovde izreklamirate da bi lakše spojili ljude sa ovakvim interesovanjem? Poštovani, već postoji Facebook stranica Pragmatikos, tamo se ljudi druže, razmenjuju mišljenja. Nisi ga razumeo, nisi ga razumeo. On verovatno je hoće da napravi neku, može da bude Pragmatikos. Pragmatikos može da bude Facebook strana gde će ljudi da se druže. Ali on možda misli neka Facebook strana gde ti, na primjer, nemaš na primjer, ja sam pokušavao to da napravim, jedan sajt, Brak i porodica se zvao, brakiporodica.com, gde sam teo ljude da povezujem, da se žene i udaju. To je neslavno prošlo. Javilo se par devojaka i javilo se 1000 mladića. A mladići polupani, strašno. Ove devojke bilo je možda 2-3 koje su bile okej, ovo drugo problematično. Tako da napravi prijatelju, ne mora da bude, evo, može da bude Pragmatikos, napravi ti neku drugu, slobodno. Šta ima da prave kad već ima, ja sam to teo da kažem. Već ima to što želiš, prijatelju, sve razrađeno, lepo, momci rade, stvarno rade dobro. Ja sam u početku mislio da je to onako. A kad sam video, i to ima, to je jaka ekipa i pametna i... Dobro, malo se ovako lezgodi za neke stvari, ali uvek bilo ko da postavi pitanje, treba mi ovo, treba mi ono, odmah. Naprimjer, neka devojka, kako želim da pređem na selo, šta mi treba? Ona, bab, 20-30, tu radi to, imaš ovo, dobro, stvarno dobro, ja sam oduševljen. Tako da, eto, prijatelju, eto ti Pragmatikos, ide ih opet izreklamiram. Svaka čast i lepo rade. Iskreno, mene su iznenadili, oduševljeni. Ako hoćeš pravi, mi ćemo da izreklamiram. Eto, ti možeš da napraviš kafić Pragmatikos, može tako da se zove. I onda tu da se da. Ako nećete da idete u kafanu ili u kafić, onda tu da se nađete i da ćaskate, pričate. Može, mi smo za svaku reklamu i za svaki vid dogovora. Može Sokić Pragmatikos, ne kafić, nego Sokić. Može Sokić, domaći dobro, Sokić. Pa dobro, Sokić je, misli se, prirodan. Eto. Ovaj neprirodni nije Sokić, to eto, je. Eto, eto, bogatstvo ideja. Sokić Pragmatikos. Sokić Pragmatikos. To je. Šta misli o knjizi Kaluđer koji je prodao Ferrari? Pa onda, šalio sam se, naravno, ali me zanima da li Miroljub deli moje... prijatelju, izvini, neću. Da li deli? Da li integralni hleb zakiseljava organizam, pošto se on termički obrađuje, te da li možemo ga konzumirati svakodnevno? Možeš svakodnevno da jedeš integralni hleb, još bolje ako jedeš nabubrelu žitaricu, kao što su ova sraž i ječam, ali može integralni hleb. Svaki dan da jedeš. Nakon što sam pročitao Bibliju na hrvatskom, shvatio sam da ima puno nelogičnosti. Makabejci, Tobina knjiga i tako dalje, istog... Ne. Prijatelji, možete da se javite doktoru Petroviću na njegov sajt što se tiče teologije, pa tu raspravite ovo, zanima, ovo vas muči, ovo vam se sviđa, ovo ne. Ovde mi si bavimo se praktičnim pitanjima, tako da nećemo da dužimo, da ne smaramo ove ostale gledalce. Oni tako kažu, ja ih samo citiram. Pozdrav svima, želim samo odgovoriti na ono pitanje koje je neko pitao, gde može da se nađe sojini proizvodi u Makedoniji. Mislim da zna čovek da ih nema kod mehaničara, nego ih nema uopšte, jer su zabranili već duže vreme u Makedoniji, jer je navodno bila GMO. To su zabranili soju i zeolit, bentonitna glina. Ako vi imate nekih drugih saznanja gde mogu nabaviti soju, možete ih sa nama spodeliti. Svako dobro. Ja znam da je u Srbiji ima da se kupi soja, a u Makedoniji ne znam stvarno. Ako nema, jedi to što ima, ne moraš da ješ soju. Pozdrav iz Kuršumlije za Britke, Sablje, Saleta i Miroljub. Pitanje za Miroljub. Da li ste bili u Topličkom kraju, konkretno Kuršumlija, i da li je istina da su Srbi iz Crne Gore naseljavali taj kraj? Pozdrav za vas, redovno vas pratim. Samo napred u promovisanju pametnih stvari. Kuršumlije. Bio sam u Kuršumliji. Obilazio sam tamo onu crku, a u Kuršumli, ono jednu od najstarijih... Svetog Nikole. To je, da, to je najstarija zadužbina Nemanjića, koliko mi je poznato. Tako je. Obilazio sam jer je postojao podatak da je tu sahranjen Miloš Obilić.
Jer Miloš Obilić u istorijskim podacima, iz istorijskih izvora vidimo da je Miloš Obilić pseudonim za čoveka koji je ubio cara Murata. Miloš Obilić nema nikakva istorijska građa o njemu. I onda zato mnogi kažu da on nije ni postojao. Iako postoji istorijski izveštaj da je jedan čovek, srpski junak, ubio cara Murata. Tako da, na osnovu istorijskih podataka, najverovatnije 99% da taj koji je ubio cara Murata je bio Nikola Vratković. Nikola Vratković. Nikola Vratković je bio brat kneginje Milice. Znači, kena brat. I onda, pošto je on ubio Murata, a kneginja Milica je svoju ćerku dala Bajazitu, verovatno se krilo da je on njoj brat, pa su onda izmislili tog Miloša Obilića. Tako da, dolazio sam zato što u crkvi Sveti Nikola, to je najstarijoj zadužbini Nemanjića, se nalazi grob Nikole Vratkovića, ali to nije taj Nikola Vratković, to je neki drugi. Tako da, ipak tu nije sahranjen Nikola Vratković, onaj koji je brat kneginje Milice. Tako da sam bio to, bio sam tu sa doktorom Stevanom Tomovićem, tako da ko nije pročitao, da pročita knjigu Istina o boju na Kosovu, od doktora Stevana Tomovića. Knjiga se može nabaviti preko sajta doktora Stevana Tomovića, znači stevantomović.com. Sjajna knjiga, koju nije pročitao da je pročita. Tako da sam bio u Kuršumliji. Kad god idem na Đavolju varoš, prolazim kroz Kuršumliju, lepo mesto. Tačno je da su ovaj toplički kraj naselili Srbi iz Crne Gore. I moji preci su došli u ovaj kraj koji je blizak topličkom kraju. Tako da tu ima jako puno Srba iz Crne Gore, u topličkom kraju. Bio sam sa jednom devojkom pre 2 godine u vezi. Sad mi je drago što smo raskinuli. Počeo sam tada gledam Miroljuba, a ona to nije podnosila. I shvatio sam da sam bio demonizovan i da će mi pući crna pogibe. Hvala ti, Miroljube, izvukao sam živu glavu. Prijatelju, izvukao si živu glavu, ali ima još mnogo, mnogo prepreka u životu, tako da čitaj Bibliju, proučavaj stanje u društvu, šta se radi, ovo, ono. Jednu prepreku si preskočio, izvukao si živu glavu, ali imaju druge prepreke, tako da pazi se. Pozdrav za sve vas i veliko hvala doktoru na svakom savetu, vezano za sve u životu. Moje pitanje. Moj uvek je bio advokat, vrlo uticajan, bio je član masonske lože. Bila sam mlađa kada je preminuo i to sam stalno slušala, ali nikad nisam znala šta je zapravo to i ko su zapravo ti ljudi. I nešto mi nije jasno, pošto sam gledala Miroljubov video i ne uklapaju mi se priče, pa bih zamolila doktora da mi objasni. Jedan od članova objašnjava reporterki kako se postaje član, obrede i tako dalje. U obredima se pojavljuje Biblija. Zanima me da li je otkud Biblija i kakva je to Biblija koja se koristi u te svrhe i da je istina da su oni sledbenici Sotone. Malo sam odužila, ali me zanima. Pa ima na internetu literatura vezano za masoneriju. Tako da, ja sam o tome govorio u mojim predavanjima, tim nekim osnovnim stvarima. Za više informacija pogledajte na internetu literaturu pa se informišite, ali mislim da ono što sam ja govorio u predavanjima sasvim dovoljno. Šta misli o bioenergiji i o bioenergetičarima? Bioenergija je tehnika za prizivanje demona. Ne postoji nikakva bioenergija, a bioenergetičari su ljudi preko kojih demoni manipulišu sa ljudima. Mnogi bioenergetičari nisu svesni da demoni preko njih rade i to je najveći uspeh demona kada ubedi ljude da rade nešto jer misle da je to ispravno, a u stvari rade za demone. To je najveća demonska prevara. Tako da bioenergetičari i mnogi drugi koji se bave okultnim tehnikama u stvari rade za demone. Poštovanje, pišem iz Republike Srpske. Pitao bih Miroljuba, na koji način uzgaja pšenicu za hljeb? Da li ima neki starinski metod ili na konvencionalni način sa pesticidima? Hvala puno i veliki pozdrav. Ne koristi nikakve pesticide. Sad dok imamo mehanizaciju,
koristimo kombajn da se žanje, traktor da se izore zemlja i tako dalje, ali ne koristim nikakvu hemiju da prskam pšenicu. Koristim staru sortu pšenice, to je to. Zašto ne snimite posebnu emisiju o zakonima, kako bi trebalo to da izgleda u ovo moderno vreme? Mislim da bi to bilo pametno da ljudi čuju. Pa snimali smo, prijatelju, na početku ovog kanala imaš emisije o teokratiji, gde su detaljno objašnjeni zakoni u teokratiji. Znači, samo treba to da pogledaš. Kreni od prvih emisija. Imaš tamo na YouTube kanalu Pragmatikos, imaš sa strane ono dugme Sort by. Mislim da se tako... I klikni najstariji. Od najstarijeg videa kreni. Prve emisije su o teokratiji, gde smo govorili o zakonima. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite mom stalnom gostu, pošaljite na dole navedeni mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Hvala vam što pratite Pragmatikos. Živi bili! Radim najbolje auto stakle i auto folije u Bjeljini. Broj telefona je 065-99-6542. Ivan Ivo. Pola sam katolik, pola pravoslavac. Evo, prijatelju, reklama, besplatna.